Zahvaljujući Ministarstvu pravde i sredstvima prikupljenim od oportuniteta, u predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja u Šidu opremljen je centralni vešeraj novim mašinama. U pitanju je 4.173.000 dinara koje je vrtić dobio od ministarstva za nabavku novih mašina za pranje, sušenje i peglanje. I ove godine smo imali sreću da smo dobili sredstva od Ministarstva pravde, tačnije iz oportuniteta, i o kojima smo opremili centralni vešeraj naše ustanove. Sredstva su bila u iznosu od 4.173.000 dinara, tako da smo kupili profesionalne mašine za pranje i sušenje veša, profesionalni valjak za peglanje veša, a isto tako smo i opremili ovim plakarima prostoru u kojima će se taj veš odlagati, i odnosno posteljina koju deca koriste u vrtiću. Nama to je jako značajno zato što nam to smanjuje troškove i samog funkcionisanja i nabavke stalnih malih mašina koje se kvare jer nisu predviđene za toliki broj pranja kao što se obavlja u vrtiću, tako da smo rešili jedan velik problem u našoj ustanovi. Da li će i drugi objekti vaše ustanove moći da koriste ovu prednost sad koju imaju? Da, tim što sam rekla da je centralni vešeraj, to znači da i objekat u ulici Cara Lazara Zvončica, objekat u naselju Jelica Stanivuković Šilja, Jelica Stanivuković, objekat Sunce koristi takođe taj vešer, a i najnoviji objekat u Roda, u Paje Marganovića, ulici Paje Marganovića takođe isto se ovde pere posteljina sve te dečice koja to tamo koriste. Pored dečje posteljine, sunđera, partikli, čašafa i jastučnica, u centralnom vešeraju koji se nalazi u objektu Čarolija na istoku, peru se i održavaju i sve uniforme vaspitača, kuvara i pomoćnog osoblja. Nove mašine velikog kapaciteta u mnogome će olakšati rad, smanjiti troškove i pomoći da higijena i dalje bude na zavidnom nivou.